ekipa zmaga na koncu za 28 pik proti dobri budućnosti. Video sam da nam jako malo treba, da imamo jako dobrih momenata. I danas isto tako, prvo poluvreme je završilo na 4 poena, međutim videlo se da smo razigrani, ali ta obrana nije štimala. Drugo poluvreme, oni 29 poena i to je to nešto što mi stvarno možemo sa našim bekovima igrati jako, jako ozbiljno. Dobra ekipa, Eurocup ekipa, kukot mi. Gremo na zmago, mamo en dan da se regeneriramo i dobar par pravamo na njih.